Andrea, voi da se miato. Da ne to. Ti sai se ti radi sto. Ti si sta a se druži s njom. Pa zbog tebe. Što po mene ja se zbog tebe. Ne treba se družiti s njom. Zbog tebe sam dobra s njom. Boli me čura da budem. Da tebi ne bi bilo neprijatno, da se ti učiš dobro, da ti ne bi bilo kukla, ti ne bi bilo zbog tebe. Ti treba se mi korektan odnos, jedno se družiš i ližiš. Dobro, imam korektan, mama kad mi je rekla neću još imati to, to je što. Pa imaš li dalje? Kakav odnos imam i dalje s njom? Ti si trebala sam da veći novu godinu i šta je problem? E, molim te. I sad, debil. Znaš, ja sam prvi koji ti je rekao da ne treba se budeš koliko pristaš njom, jer to je malo bolestno. Mi najebeš Piliće, sad voli me kurac za Piliće. Neće srći za 10 minuta žedu. Nego se čujem za cijelim stolom kako se priča o nju gurno, da, nasnijena ženama, da. Da li sam ja rekla stolom si mene gurno? Ti si rekla 300 puta sam sebe gurno. Stolom? U stolom se rekla sam te sklonio. Ti? Jesmo rešili? Jesmo ti ja rešili taj problem? Jesmo se ja iskrenula za stolom? Ti ja smo to rešili, ali za stolom si pokrenula ponovo taj problem. Pa šta pričaš, rekla sam da si me sklonio od sebe, alo? Alo? Ti slušao sam ja pričao. Alo, slušaj, ovako, ako smo ti ja taj problem rešili, i ako smo došli do zaključka da si se istripao da mene niko nije smirio, da se ja u tom trenutku sam bio smirio. Sa, alo, pet ljudi dođe i kaže, ljudi koji su nas kamarali. Ona je rekao da te smirio. Čuti. Ti si rekao da. A ti ćeš veraš njoj meni? Ti si rekao da. Kad? I pritom si lagao. Kad? Meni si rekao da si rekao. Kad sam rekao? Pa možemo završiti. Kad je rekla sam da me smirio? Možemo završiti. Pitao sam te, odgovorim. Rekla da stolom, pa ja sam te smirila tako da sam te ja smirila. Ne. Da, ja. Rekla, evo, pitaća moje. Da, ja sam rekao ne, nisam ti smirila. Ti si meni rekao, da ti njoj rekao, skloni se, ne zanimaš me, nemoj da me smaraš, tako nešto. A malo opet si rekao, a tako sam ti rekao, skloni se, ti lažu. Alo, rekao sam joj, hoćeš ti cigaru kako se, hoćeš sad da zovem nju? Što nije pojenta što ti rekao, pojenta što ti lažeš, ti imaš potrebu da lažeš. A ja lažem, šta ja lažem? Ti se tažem da mi kažeš što si rekao. Šta ja lažem? Rekao si da si rekao, ne zanimaš me. Rekao sam joj, ne zanimaš me, skloni se, nemoj ti da me tešiš, tako sam joj rekao. Malo opet nisi rekao tako. Da, tako sam rekao. Evo Milan usto to, nisam mu ništa ni rekao, on je sam usto i to rekao. Ako sam ja rekao u afektu da si ti agresivan, a 100 puta pre toga je posto toga rekao da to ne mislim i da nisi agresivan, da sam ja agresivna čak od tebe. I treba da ćutiš i da ćutiš i se pokriš ušima, a ne da mene napadaš. Dva put, mene niko u životu nije udario šamar, znaš? Sam mi to zameraš, ja? Ti si tako meni dva put udario, ja tebe to nikad u životu nisam... Ali nisam pomišljen o to, ja sam to zaboravio, kunem ti se. Pa sam tu piše kako gure, kako gurenje, bre, ako sam tuzi pomerio, ako sam tuzi pomerio. Ja sam rekao da si mi sklonio, što hoćeš? Pa da, nakon što si 500 puta rekla sam te gurenje. Pa da, to neće sam rekla u afektu, tebi sam posle rekla to u lice. Pa ja sam u afektu se prodero na tebe, i šta sad? Dobro, ja sam... I? Ja sam prešao preko toga, i šta? Pa ja sam prešao preko toga, i šta sad? Ja sam stala... A što pokrećeš temu opet za stolom? Za stolom, jebri, pred svima. Morala sam da... Da bi se drugi smeli, meni ljudi ovdje dobro i kažu, ja budu što da govori za stolom. Morala sam da vidim što se desi, hvala. Oni me kurat za sto, pre, za njih osuđe. Kao, svi, vi mislite to, pravo suđe, svi debili. Ne, ali... Kaže, boli me kurat, polakšu tužbu, čao. Daj, to je baš što onako cool od mene. Da, boli me kurat sad. Eto, sad su dobili još su tebi. Nasledi ste na kosku, sad smo se posvađali. Bravo. Ti me i gore smo ti ja završili, alo? Hoćeš da završimo, šta? Ti meni zameraš za te gluposti, šta meni boli smo ti ja sam da završili, alo? Alo, dečko me spisa što će reći zameri. Ja sam taj koji tebe gleda ovdje kao malo vode na dlanu, nikad ti mi u životu nisam to prigovorio. Niti treba, ja to... Ti možeš. Ja, šta? Ti možeš. Pa niti želim, ja želim da te gledam tako malo. Pa i trebaš. Šta? Pa i trebaš. A, mi poli smo u bičmu, da? Ne, to je istina, to sam stala još, svaki put da ti to kažu. Svaki put, jer ja to nisam, ja sam... Dobar, ja to, ja ne radim. Radiš, hvala ti. Jednog trenutka da povoda da se ti zabrineš. Ne, ali... Pa naravno da ne, naravno da ne. Ne možeš ti meni da prebacuješ za tako te gluposti. Alo, ne možeš. Alo, sestro. Ja sam te menio ovdje u životu skoro. Dobro, ja ću znam. Da bi bio sa tobom. Dobro. Ti kapiraš te stvari. Dobro, i? Ti kapiraš. Hoćeš ti sutra, kad oni kažu sam agresija, hoćeš te potvoriš. Alo, to što ja udarim u drvenu kapiju. A kad sam napad? Slušaj me, Vlada. Pa si mi ide da ne kažem sam da jesam. To što ja udarim u drvenu kapiju. Zato što šustam u svojom. Zato što želim da ti. A što kad ja to znam? Zašto? Zato što si ti to već isprikala. Jesam, da. Jesam, jeste. Rekla sam, posle se on pita što ga odnazivao i agresivca kad se ponaša kao agresivca. Onda ustani za tim stolom i kaži, rekla sam da je agresivna, ali sam rekla u afektu. Njima tamo kažeš to što govoriš meni ovdje, znaš?
Nemoj tamo pričaš kako nisi rekla sam, agresivna, meni kažeš, rekla sam, ali sam porekla. Koja je razlika kad sam sam koja prezi nisi agresivna? Pa zato što pričaš njima jednu priču, sve ću tamo da ide da slušam, da budem osuđen slušati te debile priče, kapiraš, da sebi kidam živice, ne, niko ode u životu. Znači, neću dozvati da neko iznervira ovoj kući. Ti možeš jedan da mi iznerviraš ovoj kući. Mene je bitan ni Kristija, niko mi nije bitan, ali ti si mi bitan. Čekaj, neko ti nešto slušam sve o sebi. Pa ja ne slušam o sebi, ništa. Pa zajedno smo ovim golemima, brate. Da ti kupio da ovo, da ne slušaš to što pitaju za tebe. Da, meni boli kurac, meni pitaš što ti pričaš.